Savo Panić rođen je 1967. godine, oženjen je, ima troje dece i živi u porodičnoj kući u Batajnici. Savo je od 2001. do 2011. godine radio u našem preduzeću kao uzoran komunalni radnik. Nažalost, 12. juna 2011. godine, obavljajući svakodnevne poslove na terenu, Savo je doživeo tešku saobraćajnu nesreću, posle koje mu je odstranjena noga. Pa tog dana otišao sam na posao, po uobičajenom terminu, izašli smo, počeli smo raditi, radili smo skoro na samom kraju, na završetku. Pokazio sam kolegi Pantelić Dejan da izađe iz ulice u bulevar, on je izašao i u tome naišao još jedan auto, tu se već gužva stvorila jer iza njega se vozila krenula u tu ulicu, ulicu starca Ujadina. Već se tu gužva stvorila, ja sam, kako sam njemu pokazivao, već bio pored njega u traci. Vidim da ne mogu iza njega da prođe na svoja vrata, a auto juri tom trakom u kojoj sam ja već stajao. Probao sam da se zakačem kod njega na ogledala, smaknem od auta. I taj moment se ne mogu sjetiti kako sam se već našao po traku. Izgubio sam nogu, imao sam problema sa urinarnim kanalima, išao sam i na operaciji i pitanje toga. Protezu sad sam dobio, firma mi je platila koleno. Pored rukovodećih ljudi, posle izlaska iz šok sobe, Savu Panića posjetio i predsjednik nezavisnog sindikata, gospodin Milan Petrić, koji je sa ljudima iz sindikata zaposlenih pokrenuo mnogobrojne akcije da bi Savi i njegovoj porodici omogućili koliko toliko normalno životno funkcionisanje. Pa mogu da kažem, gospodin Petrić, kad sam izašao iz bolnice i kad sam izašao iz šok sobe i kad sam ga vidio, osjećao sam se kao da me sunce ogrijalo, nekako sigurnije. Pa dolazio je direktor Dragić i upravnik Nešo i direktor Marić. Pa nije važno jel se došli ispred sindikata, jel se došli kao ljude, ali se došli i ja prvenstveno kao ljude cenim. A druge strane i kao sindikate. Upitali smo gospodina Savu da li se uplašio kada je postao svestan da će ostati invalid, da će ga firma u kojoj je radio zaboraviti. Jesam i dan danas mi je to nekako u podsvijesti. Da, ali komuniciram sa gospodinom Petrićem i sa Mikijem. Tako da vidim da kod njih imam oslonac veliki. Konkretno kada je Savo Panić od doktora saznao da će moći mnogo lakše da se kreće uz pomoć veštačke noge, obratio se predsjedniku nezavisnog sindikata, gospodinu Milanu Petriću. Ja sam se obratio gospodinu Petriću za to. E sad, gospodin Petrić je sve dalje tero u ime mene. Ja nisam mogao, ja sam bio u bolnici. Ja nisam mogao da to, čim sam čuo i doktor mi predložio to, ja sam nazvao gospodina Petrića i rekao mu u čemu se radi. Kasnije mi je rekao da nabavim taj predračun, kako se zove već, profakturu šta. Za novu veštačku, da. Dobro. Ja sam poslao isto to gospodinu Petriću i to mi je odradio. Nakon posete u bolnici Savi Paniću, gospodin Petrić obišao je porodični dom Panića u Batajnici i uvideo da kuća u kojoj žive nije završena. Samo nekoliko dana posle, menadžment firme, nezavisni sindikat, sindikat zaposlenih i građevinska služba našeg preduzeća na čelu sa gospodinom Miroslavom Jeranovićem pokrenuli su konkretnu akciju i počeli sa radovima u kući. Pa to je krenulo, došao je gospodin Petrić kod mene u urgentni, bio je najprije kod kuće, ovdje vidio šta fali, nisam bio sredio kupatila, tek sam uselio u kuću. Nisam sredio kupatila, nisam hodnik, nisam jednu sobu. Gospodin Petrić je vidio to i on mi je predložio da pogledamo da se to odradi. Ja sam normalno prihvatio, to mi je bila jedna velika briga, nisam kuću ni završio, a već sam invalid. I kad je gospodin Petrić mi predložio to, ja sam prihvatio, bio sam puno, kako da kažem, drugačije nekako osjećaj.
kad vidi da se nešto rešava što sam ja bio započeo. Građevinska služba javnog komunalnog preduzeća Gradska čistoća u domu Panića radila je skoro 40 dana. Pored zidarskih, elektro i molersko-farbarskih radova, urađen je i mokri čvor na spratu, stepenište, fasada, a postavljena je i PVC stolarija na kući i garaži. Često su ovi ljudi ostajali i prekovremeno, samo da bi porodici Panić što pre završili radove. Zbog humanog dela, ovom prilikom želimo javno da se zahvalimo Zoranu Vukašinoviću, električaru, Draganu Petroviću, moleru, Bojanu Đeriću, moleru, Nikolić Milošu, stolaru, Petković Miodragu, zidaru, Vladislavu Iliću, moleru. To je, ne znam kako bi najbolje da se izrazimo, ali čini mi se da je odlično nešto. Prvo što je čovjek prema nama bio ekstra i mi smo se trudili da mu što bolje ono, da mu uradimo, da pomognemo, da jednostavno da učinimo nešto što je ovako humano, pametno i dobro. I osjećaš se ispunjeni jer si pomogao čoveku koji to ne bi u suštini mogao da uradi ni finansijski, ni bilo kako drugačije. Jer osjećaš se nekako lakše, ispunjenije, što bi se rekao. Posle završenih radova i sam Savo Panić konstatuje da mu je sada mnogo lakše da se kreće po prostorijama u svom domu. Patilo, hodnik, napravili su mi stepenište da mogu da se popnem gore u spavaću sobu, pošto ja dole nemam spavaće sobe, gore su mi spavaće sobe. Da nisi to napravili, ne bi mogao da se dojdem da spavam. Napravili su mi gore mokri čvor, WC i da ne moram da silazim dole. Hodnik, jednu sobu su renovirali, završili, garažu. Zamolili smo i predsjednika nezavisnog sindikata, gospodina Milana Petrića, da nam ispriča kako je izgledao splet događaja od povrede Save Panića pa do konkretne pomoći Savi i njegovoj porodici. Vest je onako nekako brzo prostrujala firma naša da se radnik povredio na terenu i da će to imati malo teža posledica. U kasnijem razgovoru sa Nešom Nedovićem, upravnik pogona Zvezdara, dogovorili smo se da odemo u posetu nakon tog slučaja, čim se osoba malo, da kažemo, čim Sava bude mogao da primi te ljude u posetu i u suštini pa ne znam kako vam kažem, onako, ta slika mi je ostala i dan danas u memoriji, nije bila prijatna. Mada, cijelu tu situaciju dok smo bili tamo posjeti, kako vam kažem, Sava se nekako odlično držao. Bio je pun samopouzdanje još uvijek imao i tako da jeste i videlo se da ga pogodilo dosta, ali nije toliko uticalo na njega i čvrsto se držao. Mogu napomenuti da je bilo dosta razumevanja sa strane menadžmenta. Tada je direktor gradske čistoće bio Aleksandar Stamenković i ovim bi mu se i u moje i u Savino ime zahvalio na dobroj volji i na kooperativnosti u cijeloj toj situaciji. Glavno ono što želim da napomenem, nisam samo ja učestvovao u cijeloj toj priči, to je priča je bio naravno i sindikat zaposlenih i naš nezavisni sindikat i menadžment firme na čelu sa Stamenkovićem i Dragićem naravno. Svi su bili izuzetno kooperativni i onda u jednom trenutku se rodila ideja nama da jednostavno pomognemo neki jedan korak više da napravimo i da pomognemo Savi u nekim stvarima u kojima on u budućnosti, zbog tog fizičkog nedostatka, neće biti mogućnosti da odradi jednostavno taj posao. Zajedno sa sindikatom zaposlenih, tad je predsjednik bio Aziz Azizi. Pokušali smo da napravimo neki link sa emisijom Radna akcija. Međutim, posle nekoliko mjeseci pokušavanja da ih molili smo bukvalno da pomognu Savi da izađu u susret, da ubace u svoj program te emisije. Međutim, iskreno vam kažem, i dan danas nismo dobili nikakav odgovor od njih, mada ne znam što smo saznali da je jednostavno, koliko god to surovo zvučalo, nisu zainteresovani da izađu u susret u ovom slučaju. Zašto je to? Ne bih da ulazimo dalje. A onda smo morali da se bavimo nekim alternativnim varijantama. Pala nam je na pamet ideja da mi izađemo u susret njemu kao kolektiv
i da napravimo jednu zajedničku akciju. Ja sam to predložio Azisu, Azis je naravno obe ručke prihvatio. Tu je naravno, onda sam obavestio i generalnog direktora Stamenkovića, koji je naravno isto tog trenutka prihvatio da mi zajedno, znači nezavisni sindikat, sindikat zaposlenih i firma, u stvari preduzeće Gradska čistoća, pokušamo da preko naše građevinske službe pomognemo njemu, barem u opremanju tog stambenog prostora. Za akciju je trebalo nekoliko etapa da se odradi. U suštini, za jedan deo tih etapa je bio zadužen Bata Jaranović kao šef građevinske službe. I on je trebao izvesti preciznu projekciju koliko bi finansijski izgledala cela ta konstrukcija. Naravno, on je svoj posao odradio izuzetno dobro. Pohvalio bi celo građevinsko odeljenje koje je učestvovalo ovde u realizaciji celog tog projekta. Mogu da kažem da sam ja prijatno iznenađen kako sve ispalo. Naravno, nismo uspeli sve da završimo, da ceo taj stambeni prostor adaptiramo, ali mislim da smo veliki deo toga odradili, kako vidim, Sava je zadovoljan i njegova porodica, naravno sam. Tako da, meni je izuzetno drago što su, kako da kažem, svi shvatili težinu tog procesa i što su svi učestvovali, svako je neki određeni doprinos dao od cele te priče. Znači, nije ovo, da kažemo, iako je ideja potekla iz jedne glave, da kažemo, ali dosta ruku je to odradilo. Znači, svako je u nekom trenutku imao svoj određeni doprinos, mali ili veliki, nebitno, i svako je izašao susret i odradio i zato smo došli do ovog dela, da kažemo, do realizacije cijelog projekta. Kada je Savo Panić doživeo saobraćajnu nesreću, predsjednik sindikata zaposlenih bio je gospodin Aziz Azizi. Sadašnji predsjednik ovog sindikata, gospodin Miodrag Stamatović, tada je bio upravnik pogona Stari Grad i za Savu Panića, kao radnika i čoveka, ima samo reči hvale. Pre svega, meni je drago što je Savo dobro, što je njegova porodica dobro. Koliko vidim, i jako sam ponosan na njega što je to junački podneo i što junački prolazi kroz ovu situaciju u kojoj se nažalost nalazi. Savu poznajemo davno kao kolegu u preduzeću, još dok smo na terenu radili. Ja sam bio u operativi upravnik Starog Grada, tu smo se i upoznali. O njemu mogu da kažem samo reči hvale kao čoveku i kao kolegi. Milan vam je objasnio, mislim, uveo vas u hronologiju događaja koji su usledili. Tu sam da, ja koji predstavljam sindikat zaposlenih, tu sam u saradnji, nažalost, trenutno sa Milanom, samo nezavisnim sindikatom, i sa još kolegama našim, koje vam prilikom sad ne bi ni imenovao, da vidimo, da pomognemo. Ovde se pomoć nije završila prema Savi, koliko vidimo ovde ima još dosta stvari koje bi trebali da završimo, tako da koristim ovu priliku da uputim apel svim našim kolegama, kolegama u sindikatu, kolegama zaposlenim u našem preduzeću, ljudima dobre volje. Ima ovde još posla da se odradi, nadam se da će nam se pridružiti, jer svaki vid pomoći je dobrodošao u ovakvoj situaciji. Posle ove priče i nesreće koja je zadesila Savu Panića, možda je došao trenutak da svi mi u javnom komunalnom preduzeću Gradska čistoća razmislimo o osnivanju humanog fonda, koji će, ne daj Bože, i tekako biti od pomoći u datom trenutku, jer nažalost niko od nas nije zaštićen i niko ne zna, kako kaže naš narod, šta nosi sutrašnji dan.